Dobar dan, ja sam Naoki. Juče sam predostavio ovaj kanji, ovaj najkomplikovaniji kanji. Taito, najkomplikovaniji kanji. A danas ću da pričam o najlakšim i najjednostavnim kanji. Najjednostavnim kanji. A to baš komplikovano. Najjednostavnim kanji. Ovo je najteži kanji. Ovo je najteži kanji. Ono što sam pričao juče. I ovaj kanji se čita Taito. Taito. I ovaj kanji ima 84 poteza. Znači 84 poteza za jedan reč. I meni treba oko 3 minuta da ga napišem. 3 minuta. Jedan reč za 3 minuta. To nemoguće. Ali s druge strane ima neki kanji koji ima samo jedan potez. Samo jedan potez. Pogledajte ovo. Ovo isto kanji. Samo jedan reč. I ovaj kanji se čita ichi. Ichi na japanskom. I kao što razmišljate, ovaj kanji znači jedan na srpskom. Znači jedan na srpskom. Baš jednostavno. I možda najlakše. Najlakši kanji. U japanskom jeziku. Idemo dalje. Pogledajte ovaj kanji. Ovaj kanji. Šta vi mislite? Šta vi mislite? Ovaj kanji se čita ni. Ni na japanskom. Ni. Znači dva na srpskom. I ovo isto baš jednostavno. I jedan od najlakših kanji u japanskom jeziku. Idemo dalje. Pogledajte ovaj dole. Sad, šta vi mislite ovo? Ovaj kanji se čita san na japanskom. I kao što znate, ovo znači tri na srpskom. Znači, doba, tri, to je japanski kanji. Kineski isto. I razlik od rimuskih brojeva, kanji se piše ukoronama, to jest odozgo na dole, jedan ispod drugog. To je razlik. Inače, ovo, idemo dalje. Ovo je četiri. Ovo je četiri. Sad, malo teže. I mi Japanci učimo ove kanji u osnovnu školu kad imamo šest ili sedam godina. Inače, ima još kanji koji ima samo jedan potez. Naprimjer, ovo. Ovo isto kanji. Ovo samo ima jedan potez. Ovo se čita otsu. Znači moderan na srpskom. Nešto kao moderan na srpskom. Ja hoću da pričam o tome kako su kanji interesantni na ovom kanalu. Zato pogledajte dalje. Ćao, vidimo se sutra.